Vesna Kostić iz Niša došla je u Atlas opštu bolnicu na besplatnu operaciju koja se zove abdominoplastika. Pokazala nam je kako je izgledala pre nego što je radila intervenciju na želucu i sada jedva čeka da joj hiruški odstrane viša kože. Sve će vam biti jasnije posle njene priče. Uvek sam bila debeljuška, sa od prvog razreda sam krenula da se gojim i uvek sam bila tako 10, 15, 20 kilograma teža nego svoje drugarice. Udala se sa nekih 75, ostala trudna, prva trudnoća nekako prošla super. 2011. ostanem trudna sa drugim detetom sa 100 kilograma. Sa 112 se porodim i onda to sve, onda brzo nakon dva meseca ostanem trudna i sa trećim. I doguram do 122 kila. Nakon trećeg porođaja odem do 130. Verovatno nekretanje, kuća, deca, sve to uticalo i hrana, naravno, kad se ti nakrećeš, a jedeš, to samo ide. Još sam ja bila sklonjena gojenju, mogla sam da se gojim kad trebam da smršam, baš mi treba poprilično vremena, ali za mesec dana ja sve to vratim što skinem. I onda brat mi je pomogao. Uradila sam 2014. u septembru resekciju želuca gde su mi odstranili 4/5 želuca. I nakon 7 meseci sam skinula 75 kg. Od tada držim tu neku liniju od 53 do 59 kg. Meni je operacija stvarno pomogla i sad imam viša kože. Koleginica mi je, koja čita novine, skupljala kupone. I svi su se tako ti neki moji bližnji prijatelji potrudili i eto, izvukli su baš mene, ja nisam verovala da to uopšte postoji, da dobiješ nešto gratis. Ja sam jako zahvalna, u bolnici sam čitala i čula i bila na konsultacije i jako sam zadovoljna svime i mislim da će to da bude super. Ti svakako žela da ukloniš kožu i samo si razmišljala možda kad je pravi trenutak i koliko imaš novca za to. Tako, kako, na koji način da dođem do toga, jer sa troje dece i kredit da podignem mi je malo neodgovorno sa strane roditelja da bi sebe ulepšavala, ali mi je jako smetalo i njima. Oni, na primjer, na plaži mi kažu, pa mama, pa stavi peškir preko stomaka, znaš, kao, svi te gledaju. Ja kažem, ma šta me briga kad imam troje dece, šta ću, mislim, nema mogućnosti ja, šta sad, da se krijem na plaži zato što imam višak. Ovako kad krenem u grad, to se ne vidi zato što ja se utegnem, to sve lepo, majice jedna, druga, treća, i to jako lepo izgleda, ali kad se skinem, strašno, ali dobro. Vidimo da si potpuno opuštena, nasmejana, nemaš problem sa operacijom nikakav. Nemam. Nemaš straha? Uopšte. Znači, ja bi sad mogla sav više kože da skinem samo da mi doktor dozvoli. Bilo bi mi previše. Ništa, ni anestezija. Da li, kako ti se čine doktori? Da li su razgovarali s tobom? Imaš li poverenja? Kao da sam s njima živjela ceo život. Znači, uopšte. Totalno normalni uopšte. Nema neka velika distanca kao ja sam sad doktor. Ne, skroz prirodno kao... I konsultacije kad su bile, ja sam se s njima smela, oni kažu, nikad pozitivnija osoba nije ušla u bolnicu. Ja rekao, to je zato što imam troje dece, pa nisam normalna. I onda mi je doktor rekao, ja imam pet. Tako da, jako sam zadovoljna, jako sam srećna što sam dobila, hvala im. Vesnu smo ostavili da je pripreme za operaciju, a doktorka Popović nam je rekla da pacijentkinja nema masnog tkiva, da će se raditi samo otklanjanje kože, što znači da će se brže oporaviti. Tokom ove operacije ćemo uraditi uklanjanje tog jednog ogromnog viška kože, kog sigurno ima jedno 15 cm, ako ne i više. Preoperativna priprema je urađena, pacijentkinja je upravo u sali, čekaju mene da počnemo, tako da pacijentkinja nakon operacije ostaje ovde jednu noć u bolnici, sutradan ide kući, dolazi na redovne kontrole i previjanja. Što se tiče rizika operacije, svaka operacija nosi svoj rizik. U ovoj situaciji nemamo vađenje masnog tkiva, tako da je manji neki rizik, postoperativni. Imamo samo uklanjanje to viška kože koji je prisutan na stomaku. Operacija je rađena u opštoj anesteziji i trajala je 2,5 sata. Pitali smo kako pacijentkinja mora da se ponaša posle intervencije. Obavezno je postoperativno kretanje pacijenta.
Nosi, pacijentkinja nosi jedan medicinski steznik koji olakšava kretanje i bolove koji mogu biti prisutni, ali oni su svakako okupirani određenim analgeticima koje ona dobija postoperativno. Kad bi mogla potpuno da bude zadovoljna i da se normalno kreće? Nakon dve nedelje uklanjuju se konci. Ona već može u toku tog perioda da se kreće, lagana neka šetnja, nikakav fizički napor, tek nakon nekih, da kažemo, mesec i po dana bi mogla aktivnija da bude. A što se tiče nekog, obično pacijenti pitaju kad mogu da se vrate na posao, znači u njenoj situaciji mogla bi negde nakon dve do tri nedelje da se već vrati svom poslu. Kako se često kod nas danas rade ove operacije? Često se rade, pored operacija uvećanja dojki ili smanjenja, liposukcija takođe, ova je operacija jedna od čestih. S tim što imamo najčešće kombinaciju i sa uklanjanjem masnog tkiva, što znači liposukcijom, plus abdominoplastika koja se radi. Što se tiče abdominoplastike, pa ajde neki veći procenat što se tiče ženske populacije, ali svakako da imamo i muškarce koji se više dolaze da urade neku takvu intervenciju. Vesna nam je rekla da se i posle intervencije na želucu suzdržavala od hrane i da je vodila računa šta i koliko jede. To je preporuka za sve pacijente. Ako se pacijent pridržava nekog normalnog režima ishrane, ne treba da gladuje, ne treba da bude na nekim posebnim dijetama, ali da izbace neke namirnice koje jednostavno dovode kod svakoga do uvećanja masnog tkiva, rezultat može da bude zaista trajan. Operacija abdominoplastika prošla je besprekorno. Mi ćemo Vesnu da vidimo kada dođe na kontrolu i da čujemo koliko su se njena očekivanja ostvarila.